sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Sinoć na kružnom putu u Leštanima došlo do teške saobraćajne nesreće u kojoj je jedna osoba poginula. Kako se saznaje, četvoro povređenih su prevezeni privatnim kolima u urgentni centar. Nezvanično oko 22 časa sudarila su se dva vozila. Istraga je u toku.